Dobroveče i dobrodošli u novi video. Večeras ćemo se također isto baviti YouTube-om i nekim možda cakama ili šta je bitno, šta nije bitno. Vi koji ste od početka uz mene, koji gledate sve moje videe, nadam se da vam ovaj neće biti dosadan. A ako hoće, razumem. Svakako i možete da preskočite i da odmorite bez mene jedan onaj termin kako smo navikli da se viđemo stalno. Htjela sam da odgovorim na neka pitanja i sve ću gledati onako baš da ne dužim mnogo, ukratko, kratko i jasno i da eto, koga zanima da razume. Pitali ste da li prijavljujem YouTube, da li zaradu YouTube-a prijavljujem na taksu. Prijavljujem, moram da je prijavim. U Kanadi sam, svako primanje zarada novca mora da se prijavi. YouTube je posao, kao što sam rekla i u onom jednom prethodnom videu, da je meni YouTube posao. I da imam tu sreću da je posao koji volim i da imam lep odziv i lep feedback od vas i još mnoge neke lepe stvari i pogodnosti koje mi pomažu da nastavim da se bavim time, tako da tu nema priče da li je hobi ili posao. Čim ste vi sa YouTube-om potpisali ugovor, to jest, neki kažu vi ste partneri, niste vi partner sa YouTube-om, ako vi morate da radite po njihovim pravilima, YouTube je vama gazda. Prosto jednostavno i tu nema priče. Oni tebe nazovu onako lepo da si ti partner, da se fino osjećaš, ali radiš kako su ti oni rekli. Poštoješ njihove procedure i ugovore, tako da ne smiješ ako prekršiš, sankcionišu te. A o tome ćemo nešto kasnije, to je pred kraj videa što se tiče sankcionisanja i ostalih stvari. Tako da ovo je meni prva godina, taksu još nismo radili, tako da svakako ćete biti upućeni u to. Prijavio se na zaradu godišnju koju ste napravili i onda šta vam država kaže. Ono što ćemo mi da radimo, ja sam znači za potrebe YouTube-a sam kupila recimo ovaj gimbal, kupila sam laptop, kupila sam mikrofone, sve te račune ja čuvam i moram da ih čuvam, ne smem da ih izgubim. To ću prijaviti kao trošak na biznis. Za YouTube čak ću pokušati i mislim da mogu putovanje na Kubu isto da prijavim kao trošak za YouTube. Kako god kome zvuči, ja pričam iskreno kako jeste, svi to rade i tako se radi, tako da nemam ja uopšte problem s tim. Tako znači sve što sam kupila, sve što mi je u vezi YouTube-a, mogu da prijavim. Ja mogu sada i kupim auto i da provučem taj auto kroz 5-6 videa i da kažem kupila sam auto i treba mi za posao i da se on pojavi u nekom videu, tako da i to isto tako mogu da prijavim. Tako sam mogu da radim šta god hoću, da prijavljam šta god hoću, dok država, government, ne reši da preispita ili možda kaže da to ne može da ide na olakšicu kao za biznis. Pitali ste me šta je najbitnije što se tiče YouTube-a u vezi zarade. Da li su pregledi bitni? Pregledi su najbitniji, znači pregledi vam daju zaradu. Tu se sad onda širi malo priča, znači prosto jednostavno pregledi su vam najbitniji. Ja kažem, ja imam tu sreću i prednost da sam u Kanadi i da sam u zemlji gde se, među boljim zemljama gde se plaća YouTube, eto sreće ali opet nije ni to sve tako, sreća zavisi odakle te gledaju. Ako me gledaju sa Balkana, iz bivše Jugoslavije, onda je tu manja zarada nego kao kad me gleda neko iz Kanade, Amerike ili Nemačke ili ne znam odakle. Zašto? Zato što on u mom videu, kroz moj video reklamu za recimo Mitsubishi neće da stavi ljudima koji me gledaju iz Srbije ili iz bivše Jugoslavije, stavit će onima koji gledaju iz Kanade, Amerike ili tako u nekoj bolje stojećoj zemlji da kažemo. Znači opet zavisi sve koje reklame se ubacuju, ko je voljan da da reklame, jer u stvari nas ne plaća YouTube, nas plaćaju ljudi koji se reklamiraju. Plaćaju YouTube od toga uzme sebi 40, skoro 50%, ostatak da meni. Znači YouTube je samo tu kao kad ti daš nekom prostor da se radi šta hoće, da se reklamira ko hoće i on uzima svoj deo za taj prostor. Nešto tako je, recimo da objasnim. Znači pregledi su najbitniji. Od pregleda se dobijaju pare, to jest od reklama, zavisi gde si, zavisi odakle te gledaju. Šta još zavisi? Što se tiče pregleda, zavisi koju temu snimaš. U kojoj si, da tako kažem, gde si klasiran na YouTube. Ne plaća se isto za kuvanje, ne plaća se isto za blog, ne plaća se isto kad obilaziš kuće, ne plaća se isto kad pričaš o zdravstvu, o školstvu. Znači svaka ta kategorija ima drugačije, da kažemo, plaćanje
koliko plaćaju, zavisi, ne možeš ti ako snimaš o zdravstvu, on tebi koju reklamu može da ubaci da je povezano sa tim, možda neke vitamine ili nešto i to je to, opet zavisi. Sve zavisi od kategorije koju snimaš, tako i ti što se oglašavaju biraju da li žele da budu u tvom videu ili ne žele. E sad, ti to opet, sve to ti ništa ne znaš, nego ti to znaš kad ti uploadaš video, kad ga objaviš, kad on krene na YouTube-u, pa tek posle nekih možda, meni se nekad dešava i 24 sata da nemam određeno koliko će mi biti plaćen neki video. To nikad ne znaš. Da sad kažeš sigurno mi je kuvaću i sad znam da se to puno plaća pa će svaki video, opet zavisi. Znači te kad izbaciš video pa da prođe najmanje 6 sati, a i više od 6, i onda ćeš znati koliko te plaća YouTube, koliko se plaća po 1000 pregleda i koliko tebi ostaje, koliko uzme YouTube, a koliko tebi ostaje na 1000 pregleda nekog videa. I svi onda kažu super, ja imam preglede i sve je to super, ali ima tu i drugih stvari koje su bitne, koje utiču na zaradu i na preglede, a to su recimo pod jedan komentari. Ja dosta slušam i druge youtubere, pa neki kažu pa ta komentari nisu bitni, pa šta ti imaš sad nekom da objašnjavaš, pa da pričaš, pa da trošiš 2 sata na komentare i mislim da je to jako sebično. Pogotovo u meni, zato što je moj kanal takav, ja razumem neke druge kanale koji ne znam koji bi kanal mogu da ne odgovara na komentare, ali je meni, što se mene tiče, glupo, jer ja sa vama imam tu konekciju i takvi smo maltene od prvog dana. Ja se trudim, opet imam i dana kada vam samo lajkujem i srce stavim, ali ja mislim da se treba odgovarati na komentare, da se treba povezivati sa publikom, pogotovo koja ti je verna, znači ta publika tebi donosi novac u džep i pitate nešto u vezi tvog videa, ok, ako su neka pitanja glupa ili ako ti već imaš na svom kanalu video u vezi tog nekog pitanja, kao na primjer meni i Slobi na zaradi o YouTube-u me pitaju koliko vas dvoje imate godina. To je neko ko je tek uleteo na kanal i sad ja da u vezi tog videa da ja odgovoram koliko imam godina, stvarno mi ne pada na pamet, iskreno. Dala sam like i srce, ima na našem kanalu koliko smo puta pomenuli koliko imamo godina i slažem se na tako neke komentare da ili ne. Ili ajde da ne odgovorim sad, pa kad odgovorim sve koji su bitnija neka pitanja, onda da se vratim i da odgovorim na taj, recimo, taj neki komentar. A što se tiče ostalih, stvarno se trudim da odgovorim na sve. Jedino kada snimam neku temu sa mojim nekim mišljenjima i uverenjima i kada ja iznesem svoje mišljenje i ja sam otvorena, kažem vam, i za vaša mišljenja i sve, onda recimo uglavnom ne odgovaram na komentare, nego lajkujem svaki. Bilo da je dobar ili loš, ja ga lajkujem ili je to vaše mišljenje koje vi iznosite na moje. Naravno, bilo bi glupo samo ja da iznesem svoje mišljenje, a vi svi ćutite i gledajte. Tako da recimo eto na takve videe onda možda se desi da ne, u stvari ne da se desi, nego ne odgovara. Jer je to moje, znači to je moj neki stav, mišljenje izneseno već i onda je na vama da iznesete vaše, sa čime se ja slažem, ne slažem, ali poštujem u svakom slučaju. Tako da mislim da su komentari bitni, jer samim tim se vezuješ sa svojim publikom i ja volim da imam tu komunikaciju sa vama, da imamo tu neku vezu i tu neku našu malu zajednicu koja, Boga mi, raste lepo. I hvala vam na tome svakako i naravno da ćete vi, ako mene pitate nešto i ja vam odgovorim, pa naravno da ćete doći da pogledati sljedeći video. Ako vi mene pitate nešto, a ja vama ne odgovorim, vi ćete doći možda sljedeći i onda i posle toga više nećete doći. Tako da samim tim, ako ne poštuješ svoju publiku, pogotovo koja ti je verna, onda ti izostaju i pregledi i onda ti izostaje i zarada. Ali ja opet kažem, ne odgovaram samo zbog zarade, znate vi sve kako sam ja i kako smo mi povezani, tako da nemam ja sad tu šta da objašnjavam. Da li su bitni subscriberi? Sada u ovom momentu u kom pravcu ide YouTube, nisu bitni. Nisu bitni, ja recimo gledam i velike kanale, naše strane nebitno i ja uvek gledam koliko neko ima subscribera i koliko ima pregleda. Šta meni znači da imam 20.000 subscribera, a na svaki video imam 1000-1500 pregleda, to je 10-20%, ma nema ni toliko pregleda u odnosu na subscribera. Recimo ovaj video o zaradi na YouTube-u, mi sad u ovom momentu imamo 9.000 i 2 ili 3 subscribera, prešli smo 9.000, hoće da čestitam.
a pregleda imam 15.000. Tako da je to meni 120-130% pregleda više nego u odnosu na subscribere u postocima, to je ono što meni znači. Znači ja kad uđem u kanal, ja ne gledam koliko neko pogledam, ja koliko ima subscribera, ali ja onda idem kroz videe i gledam koliko ima pregled. Jer tebi taj broj i da je 500.000 ne znači ništa ako ti nemaš preglede. Znači ti možda za neke druge stvari da privuče možda neki sponzor, ali ako ti nemaš preglede, neće ni taj, znači nemaš ni povezanost sa svojim pratiteljima, znači neće niko ni da sponzoriše, ali niko te ni ne gleda. Tako da u ovom momentu kako se razvija YouTube, a ja dosta gledam i dosta sebi koje mi pratim i podcaste i svašta nešto, u kom pravcu to ide, šta YouTube radi, čime se bavi, sviđa mi se sad ova, da tako kažem, politika koju oni vode, da guraju nas male kanale, ja sebi dalje svrstam u mali kanal, da nam daje priliku, gura naše videe, stvarno sviđa mi se sad ovo kako ide i kako funkcioniše, tako da subscriberi nisu bitni, kao što i znate, ja sam već imala saradnju sa relativno dobrom firmom, kad sam onu torbu reklamirala, nije torba jeftina, $500 je, meni ja ne bi je, možda bi je i kupila sad, ajde, da je na sniženju nekom ili da imam neki promo kod, ali su jednostavno me kontaktirali zato što ja imam dobro povezano sa mojom publikom i imam dobre preglede i oni su eto mene našli i ponudili mi saradnju, tako da sam ponosna i na to, što znači da lepo komuniciram sa vama, znači bez obzira na subscribere. Gledam ovdje mi je sveska pored, pa onda bacam oko šta sam teze sebi pisala i opet ispišem ja sebi sve, ali ode Milica na svoju stranu. Sljedeća tema, kvalitet ili kvantitet. Ja se tu lomim, ja sam više za kvalitet, ali konstantan. Tu ne znam sad kako bi objasnila, neki idu na kvantitet. Moraš imati, ja kažem, ako uhvatiš se YouTube, ako želiš to da radiš i da zarađuješ i voliš to da radiš i da iz toga imaš dobrobit na koju možeš da računaš, moraš biti konstantan. Pa nekad i po cenu, ako recimo ide video 2 puta nedeljno, 3 puta nedeljno, jednom nedeljno, pa malo nemaš neku temu, neki dobar video, pa ajde nekada se progura nešto da bi se ispoštovao taj neki termin, da budeš konstantan, ali ne uvek, ne razočarati gledaoce, ne, znate i sami koliko sam ja puta propustila video da izbacim, što meni utiče na algoritam i kad preskočim jedan video, ja se malte ne vraćam na početak i ponovo mi treba sljedeće 3 videa da se probijem, ali ja sam takva, što kažem, neću da nabacam i da izbacujem svašta samo da bih izbacila. Što se mene tiče, kvalitet i da bude konstantno, da se ima neka šema, da se ustali. Ovi na YouTube-u kažu da konstantnost nije toliko bitna i ja se tu recimo ne slažem sa njima. Kad kažem ovi na YouTube-u, ovi što diskutuju svi koji se bavi algoritmima i svime time, ja se time ne slažem, ja mislim da svaki video koji sam ja preskočila da je mene malo više unazadilo što se tiče tog nekog algoritma i probijanja na to neko do neke šire publike možda da me vidi. Tako da sam za kvalitet, ako baš zagusti, izbaci nešto, ali ne da ponavljaš i da ti se to stalno dešava, da izbaciš gluposti. Nemoj izbacivati 3 put dnevno video. Izbaciš 3 videa dnevno koji nemaju veze jedno s drugim, em nisu kvalitetni, em ne kažu ništa, em su 3 različite teme, tebe YouTube ne može da prepozna i ne zna kome da te preporuči. Znači ne znam, ako ti je jedna tema pecanje, jedna tema kola, jedna tema putovanje u jednom danu, tebe YouTube ne zna kome da stavi i ti si nigde. Bez obzira što si ti 3 videa izbacio u jednom danu i tako svaki dan radiš, ti nemaš nikakvu kategoriju, niti YouTube stigne da ti prepozna koju kategoriju, koji ljudi to hoće da gledaju, to znači nemaš ništa od toga. Eto, izgubio si vreme, izbacio si nekvalitetan sadržaj, nije dopralo ni do koga, 100 ljudi, mislim, 100 ljudi, to i jeste kad ti kažeš 100 ljudi, te pogledalo, nije to malo 100 ljudi, ajde stavi ti sad u sobu 100 ljudi pa pričaj nešto. Znaš, ali kad pogledaš koliko možeš da napreduješ, to je stvarno ništa, to je stvarno trošenje i gubljenje vremena bespotrebno. Znači, meni je kvalitet, konstantnost, pa baš ako ne može, ako prigusti, onda nešto izbaciti da se premosti, ali ne to raditi, to samo baš ono što kažu kad je hitno, hitno. Dolazimo do dela koji
ja sam imala eto jedno iskustvo, znači to je sponzorstvo ili ti saradnja ili ti prodaja nečega kroz tvoje videe. Ja sam imala to jedno iskustvo, imala sam dosta ponuda koje sam odbila, koje nisu za mene i mislim da nisu za vas i da su ispod mog nekog nivoa, kako god ko hoće to da shvati. Jednostavno sam odbila, nisam za to. Mislim da se u bivšoj Jugoslaviji, da tako kažem na Balkanu, da ljudi više žive od sponzorstva i saradnji nego od YouTube-a, baš iz tog razloga što je pregled manje plaćen nego u Kanadi. To jest više gledaju te siromašnije zemlje ili kako god već da se neko ne naljuti, da tako kaže. Sponzorstvo, prodaja kroz videe, sugerisanje proizvoda, da ili ne. Da, ali ne po svaku cenu i ne sve. Skoro sam se čula, u stvari komunicirala sa jednim našim youtuberom koji je dole na Balkanu, koji se ozbiljno bavi YouTube-om i ima pregleda, neka bude 5 puta više nego ja, možda i više, a plaćen je manje od mene, recimo. Uložio je sebe mnogo više u taj kanal, kroz editovanje, kroz sve, i jako mi je drago da sam čula da su nego sve saradnje skoro odbijene jer se ne uklapaju u taj kanal i ne zagovaraju ono što zagovara taj kanal. Znači, totalno suprotno, dijametralno od osnove kanala, ali eto, znači tako da nas ima da i držimo do toga da smo eto. I jako mi je drago da sam to čula i da je tako urađeno, jer od tih sponzora bi bilo zarade mnogo, mnogo više, ali eto, odbijeno je i jako mi je drago zbog toga i to me dovodi na neku sledeću, ne temu, nego tu kao pod temu u vezi sponzorstva. Ja kažem, mi smo na Balkanu malo čudan narod. Imamo čudnu narav. Ovo sve što gledam na YouTube-u i što oni pričaju i oni se, i na YouTube-u u Americi, oni se isto vezuju za prodaju online proizvoda nekih, za prodaje kurseva, za prodaje nekih knjiga, sve to da se kupuje i to oni forsiraju i jako dobro zarađuju od YouTube-a, oni žele još da zarade, da svako ima svoje nešto da prodaje sa strane, što ne može da se primeni na balkanske zemlje. Ne mogu ja vama odavde da prodam šolju za 30 evra, 20 evra, stvarno bi me bilo sramota, iskreno, da se, mislim, ja razumem ko nema, ne bi je kupio, ali i da ponudim, stvarno bi me bilo bi me sramota, da to ne mogu, stvarno ne mogu da idem dotle, tako da a tako se recimo Amerika i Kanada baziraju na tome. Znači, da li prodavati ili ne prodavati nešto, ok, prodavati, ali ne uvek, ne po svaku cenu, jer kao što kažem, mi smo Balkanci malo čudan narod i pamtimo i ja mislim da Balkanac neće. Uzmeš jednom, nudiš glupost, drugi put, treći put, posle toga ti si završio karijeru, ne vraća ti se niko na kanal. Amerika, Kanada je malo drugačije, ljudi praštaju onako, pa dođu oni opet, što sad ti si to prodavao, njima se ne sviđa, ajde, znaš, ne gledaju oni to tako. Mislim da ove naše balkanske zemlje to malo drugačije gledaju, da možda izgubiš jako puno pratitelja ako budeš se pretvorio u kanal za prodaju nekih stvari. Tako, da li sam za sponzorstva, neka da, preterivati ne, ako ti to baš nije osnova zarade i ne znam ja kako, ali mislim da to može jednom, 2 put, 3 put, 4 puta, posle toga si završio i nemaš više ni preglede, ni sponzorstva. Ja mislim da je ovo posljednja stavka o kojoj ću da pričam, to je zarada. Da li je sramota ili nije sramota? Kao što kažem, preživali smo ovaj moj video o YouTube zaradi i htjeli smo, znate koliko smo pričali da ćemo da izbacimo taj video, koliko god da smo obećali i sve. Boga mi, kad je došao taj dan i kad smo seli da snimamo, malo je nezgodno, bar ja tako imam osjećaj da se hvalim kao koliko sam zaradila, a ljudi recimo nemaju novaca. Da li je sramota ili nije sramota? Ne, nije me sramota. I za ovo sad sam ja odvojila svoje vreme, nisam otišla da se vidim sa nekim, nisam otišla da odspavam malo, ovde sam sa vama da sa vama podelim neka znanja, da odgovorim na pitanja, tako da nije me sramota. Nije me sramote, kao što sam rekla u prošlom videu, ovaj YouTube, da je moglo nešto bolje da mi se desi, ne bi mi sigurno ništa bolje desilo, što kažem, ovo je moja omiljena jednačina, gde ja vama, evo i sad sam dala neke informacije, to kažem, vi me gledate za džabe
i ja budem, YouTube bude plaćen od toga i ja budem plaćen od toga, tako da nisam nikom uzela novac pa da sad kao me bude sramota, nije me sramota, zaradila sam, uložila sam svoje vreme, uložili smo i neke druge stvari, znači ja svoje, Sloba svoje, nisam radila neke druge stvari, ali volim ovo da radim, opet ja se ne žalim i neću se nikad ni žaliti. I da li me sramota što zarađujem, nije me sramota, mislim šta ću da radim za šišarke, pa svi mi idemo na posao i zarađujemo. To sam već rekla, od kad je sveta i veka da se zarađuju novci. Ok, nekad nisu bili novci, bila je robna razmena, ja ću tebi kukuruz, ti meni pšenicu, evo ti pile, daj mi, ne znam, 5 kila jagnjeta ili ne znam, mislim lupom gluposti. Kad je bila robna razmena, dok nije uvedena novac kao valuta, onda je sve krenulo za novac. I nije me sramota i neko kaže pretvorili ste se u dolar. Zašto sam se pretvorila u dolar? Ne razumem. Kad sam pričala u videu da koje sam poslove radila, vi ste se pretvorili. Što god snimiš, pretvorili ste se u dolar. Tako da se na to više ne obazirem. Mislite šta god hoćete, da li me sramota, nije me sramota. Nikom nisam ukrala, svako je dobrovoljno pogledao ovaj video. I ja od toga dobila zaradu, vi ste ga za džabe pogledali, jeste jedino vaša žrtvovanje, što kažem je što vam izleti, je to neka reklama u toku videa da je pogledate, ali šta ćemo. Tako isto i na televiziji. Na televiziji su još duže reklame. Kad puste, ja ne znam kad sam zadnji put gledala televizor, našu televiziju od ozdo, kad puste reklame ja zaboravim šta sam gledala. Kad ono krene i pa to je film bio i ja i zaboravila što se desilo u njemu. Tako da mislim da je to skroz ok. Znamo svi koliko košta sekunda reklame. Tako da a vi možete za 5 sekundi da je preskočite. Ili 15, ne znam sad već kako ide, ja sam sebi platila na YouTube Premium, tako da nemam reklame, Sloba ima, ja nemam. Tako da li me sramota da zarađujem novac preko YouTube-a, nije me sramota, nema zašto da mi bude sramota, ne radim ništa nepošteno. Neki kažu dali ste intimu na taci, mi smo dali, ja sam dala svoje razmišljanje na tacni, ja sam dala ono što sam možda bila vaspitana i što smo svi mi koji smo odrastali dole na Balkanu vaspitani da se o nekim stvarima ne priča i da se to ne govori. A zašto se ne govori? Nije sramota, nismo nikog pokrali, ne radimo nikakve grešne stvari, nego jednostavno smo tako vaspitani, u stvari za neke stvari nije sramota. Ja kažem, predstavljam naš život onakav kakav jeste, kako se stvarno živi u Kanadi. I to sam na početku videa htjela da kažem, ali evo sad ću na kraju, zašto sam krenula da snimam YouTube. Prvo sam krenula iz inata Slobi da dokažem da neće nikome gleda, mislim i da ja nikom nisam zanimljiva. Kad sam vidjela da je to krenulo, onda sam recimo nastavila da snimam iz nekog inata da pokažem da nije to u Kanadi, tu spada bilo gde inostranstvo gde su naši ljudi, da nije to toliko crno i nemojte da dolazite. I ovde se puno radi. Ne, ovde se ne radi puno, ovde se radi manje, sa manje stresa. Ja se ne sjećam kad sam bila pod stresom na poslu, jesam kad sam radila kod privatnika, evropskih, u malim radnjama, tada sam bila pod stresom, jer sam još uvijek i bila pod uticajem Srbije, kad sam došla ćuti i radi, bar imaš posao, a onda kad sam ukapirala neke stvari da posao možeš da nađeš gde hoćeš i neka radiš za manju satnicu, ali ti je mirna glava, ali možeš da nađeš posao. Tako da sam iz tog inata krenula da snimam, da se vidi da nije to ovdje tako crno i da, mislim sad da svako može da dođe, ne može u ovom momentu, ne može da dođe svako, ali onaj ko dođe da može malo da se pomuči, ali uz tu muku da se osjeća sigurnije, da ima iza sebe kakvu takvu državu da ga dočeka ako slučajno padne ili ako se desi nešto i da može sebi da obezbedi mnogo lagodniji život za mnogo manje da radi dnevno nego što je u Srbiji radio, barem je to moje iskustvo mog muža i svih ljudi oko mene, htjeli oni to da priznaju ili ne. Tako je, eto taj neki inat, zato sam i uzela snimam i vidim da se to vama sviđa, da se vama sviđa moj karakter, moje neko razmišljenje, razbijam neke predrasude koje svi iznose u šta se Kanada pretvorila i kako se pretvorila i ja za sve imam opravdanje, nekad čak i malo osluškujem, pa onda iz inata tražim opravdanje za nekoga ili objašnjenje i vidim da to u stvari stvarno tako. Imaćemo tu temu u neko skorije vreme šta me je razočaralo ovih dana i zašto sad možda više cenim neke druge nacionalnosti, nebitno je.
neke druge ljude iz drugih zemalja. Tako da, ali za sve ima opravdanje i ja kažem opet, život u Kanadi iz ženskog ugla i opet ja neke probleme, neke situacije životne gledam iz mog ugla. Tako da, eto zašto snimam, a i zašto za to što delim sa vama ne bi dobila novac i nije me sramota. Šta me nervira? Ja mislim da ne nervira, nego mi je kao malo, kad se izražavaju, verovatno ljudi drugačije to misle, ali nebitno, da snimaju YouTube iz hobija, što je totalno netačno, potpisali su ugovor sa YouTubeom, znači snimaju za novac. I primaju taj novac, niko taj novac nije odbio. Popunili su sve podatke o banci, o uplati, sve su popunili, ali radi iz hobija. To znači, to sam rekla, to nema ništa od toga. A drugi izgovor je, pa to su mi uspomene. Prvo, uspomene su neki kućni videi koji su nemontirani i snimljeni u nekim trenucima, kao što i gledamo u filmovima one kućne videe ili svako ja imam kući na kasetama, imaju mama i tata, Bože, oprosti kad je pevam, kad sam bila mala, sramota me sramota. To su uspomene. Ne možeš ti nakačiti na YouTube bilo šta i kao, to su mi uspomene. Šta sad ja kažem, meni je YouTube uspomene, baš hoću da imam uspomenu kad sam išla u Walmart da kupujem vodu i jogurt. Mislim, koje su to gluposti. Ja hoću da ostane nešto iza mene, neke moje misaone teme koje sam ja imala i neki moji stavovi koje sam iznosila, a ovi drugi videi su i zato što ih volite i zato što su gledani i volite da upoređujete cene što se tiče samih prodavnica. Tako da to su moje uspomene, memorije. Kupi sine memorijsku karticu ili onaj USB, prebaci svoje videe i lepo daš detetu i kažeš evo za 20 godina pogledaj kako su ti bili mama i tata. To znači hobi i uspomene, to odmah otpiši kad ti kažu zašto rade YouTube. I još jednu stvar sam htjela da vam kažem i juče sam saznala. Jedna naša YouTuberka, ona je sa Balkana, živi u Nemačkoj, ja mislim, preko 50.000 subscribera ima. Preko 50.000. Pregledi su je pucali na YouTube-u je preko 8 godina. YouTube kanal joj je ugašen. Zato što je neko prijavio, imala je neka 3 šorta koje su stara preko 3 godine. I tek sad se neko setio i prijavio je. Bez ikakve opomene, bez ičega je YouTube kanal ugašen. Bez mogućnosti da se vrati. Znači, 8 godina rada, pregleda, zidanja, kako da kažem, građenja neke zajednice i stvarno je imala žena i konekciju. Ja sam nju pratila tu i tamo, nekad mi odgovara njena energija, nekad ne, verovatno dosta vas zna o kome pričam. Stvarno mi je žao. Ja kažem Slobi, ja ne znam šta bi radila da me neko, evo sad sa ovih 9.000 subscribera, da me neko prijavi i da mi ugasi kanal. Mi stvarno pazimo, znači to kad učitaš video, gledamo da li će email da stigne, mi nikad nismo imali prijavu ni jednu, niti ima razloga. Plus smo, ja kažem, možda je prednost što smo ovde bliže Americi, stvarno YouTube ne može sad svaka šuša da dođe i da te prijavi kako ona hoće, pa znaš zato da će da se osjeti. Ne ide to baš tako u Kanadi, to je malo bolje uređeno ovde, ne znam kako je na Balkanu, ali kažem vam, znači pazite se ko snima i ko želi ozbiljno time da se bavi i da pazite se autorskih prava, pazite se da ne, kako se to kaže, plagirate nekog, imitirate, da kradete delove videa, da kradete thumbnailove, da, znači kazne su, eto, žena je, znači 50.000 subscribera, njen svaki video, svaka tema videa je bila takva da si mogao bilo koju reklamu iz bilo koje sfere da ubaciš u njen video i znači da zaradi YouTube, da zaradi, da puca od zarade. I YouTube i ona. Znači nema gledanja kroz prste, nema opomene, znači odmah je stiglo, kanal je ugašen, nema vraćanja, može da ga vrati ako ta osoba koja je prijavila je saglasna sa time, ne, ta osoba nije saglasna sa time, neće da joj pusti kanal, tako da je žena, eto, 8-9 godina, nije ona bacila, skupit će ona to sve, ali opet kad, to su recimo neke uspomene, da kažemo, u stvari, sagledavanje sebe kako zriš na tom YouTube-u i od pre 8 godina kako si krenuo i dokle si stigao. Tako da vam kažem, pazite se, eto, posle 3 godine se to desilo, znači nikad ne znaš kada će nekom da pukne, da ako nešto uradiš kako ne treba, vodite računa, pratite sve one pravila koje vam je YouTube dao i nemate brige. To je to, drugari, što se tiče YouTube-a, eto, svašta sam ispričala, trudila sam se da budem konkretna, direktna,
da pojasnim neke stvari i to je ono što ste me pitali, što mi palo na pamet, ovdje sam imala tu skriptu pa sam malo bacala pogled, izvinjam se ako tako na videu se vidi, ali nema veze. To je sve, ništa nije sad, ne znam ni ja, tako je kako je. Ostajte dobro i do nekih novih priča, avantura ili ko zna gde i čega nas navede ovaj put naš. Vidimo se.